Sutra u našem gradu po prvi put održava se pesnički festival Vitezova jesen, Vitez, i tim povodom organizator ovog festivala u Subotici je sa nama, to je Subotički pesnik Duško Krmpotić. Duško, dobar dan i dobrodošli. E, dobar dan i e, e, hvala vam na pozivu. Dakle, evo, sutra će biti e, zaista za sve ljubitelje e, poezije jedan pravi e, praznik, pesnički festival Vitezova jesen, Vitez u Amfiteatru Otvorenog univerziteta, a tako sutra od 19 časova. Prvo da krenemo od toga odakle e, ovaj festival u Subotici, pošto znamo da postoji Vitezovo proleće, je li tako, e, u Beogradu, ako se ne varam, ili Pančevo? E, jeste, u Beogradu. E, zapravo, e, Vitezovo Proleć ili Vitez Fest je e, tradicionalni e, Beogradski festival e, koji se već realizuje više od 12 godina. E, njegov glavni organizator je e, poznati, e, s, e, poznati srpski književnik Nedeljko Popadić. Ova, e, sve u svemu mi smo imali e, posebnu čast u maju da u Subotici ugostimo naših pesnika u uh, našim osnovnim školama. I ja sam uh, porazgovarao sa njime šta on misli o tome zapravo da uh, ako, recimo, Beograd ima uh, vitezovo proleće, uh, zašto suboti se ne bi imala uh, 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 vitezovu jesen? I čovek nam je pružio jednu kompletnu podršku tome, uključujući i književni klub iz Srpskog kulturnog centra Sveti Sava. Tako da sam ja od maja meseca ove godine već ovaj, krenuo sa pisanjem scenarija i e, zapravo režije kompletnog programa, pošto to e, u suštini nije mala stvar. To je e, festival na kome, e, na kome deluju više od 60 ljudi i e, sve njih treba e, zapravo smestiti na e, jednu scenu kao što je amfiteatar na našem e, otvorenom e, univerzitetu. Koliko učesnika će biti e, sutra prisutno u Subotici i odakle? E, Sad sam rekao upravo mm -hmm. ve, da ih ima e, 62 na e, sceni među kojima bih izdvojao da su nam počasni gosti i e, Dedeljko Popadić, naravno, pošto je on e, zapravo jedan od e, belgradskih organizatora. I on je glavni i odgovorni urednik i redakcije časopisa Vitez. A e, sada ću da iskoristim jedinstvenu e, priliku da se zahvalim e, subotičkim novinama, e, pošto su nam oni pružili kompletnu podršku što se tiče medijskog pok e, pokraviteljstva a uključujući i e, UECO televiziju e, i City televiziju e, koji su dali sve od sebe da, e, da se događa i prezentuje preko medija. E, kao što sam rekao, e, počasni gost je gospodin Nedeljko Popadić i gospodin, e, e, gospodin Dobri Cerić koji dolazi iz Beograda. Sad izuzev njih mi imamo još počasnih gostiju, ovaj koji dolazi koji će će nam doći širom Srbije. što bi se reklo od Kragujevca do Republike Srpske. Tu bih izdvojio našeg velikog književnika i književnog kritičara gospodina Simu Golubovića који нам је пружио заиста велику част својим доласком на фестивал што је што је стварно и једна и единствена прилика што се тиче других учесника велику част имамо са книжевним клубом dis из Бачке Паланке Tu bih izdvojio pesnikinju Kristinu Dorić i Jasminu Jajčević koje, koje će nam e, e, takođe da gostuju na festivalu. I još dve, tri ili književnice imamo iz pomenutog kluba. E, takođe ćemo ugostiti i klub Duško Trifunović iz Kikinde, među kojima je gospođa Lana Dragićević i Zorica Markov. To su jedni od naših vrstnih autora. Također na da sceni će biti i knjiženi klub Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, Zapravo i ja sam iz Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, iz književnog kluba Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, među kojima je sam presednik kluba gospodin Sanski Ilija Klepić, naš jedan od od, od najvećih autora e, e subotičke e, domaće književne scene. E, takođe i gospođa Slavica Lukač Torma i Sofija Gerdijan i mnogi drugi. E, dakle, e, bit će to zaista mnogo, evo, rekli ste, više od 60 učesnika na sceni. E, vi ste pripremili, naravno, e, i e kulturni program koji će se to e, pratiti pa ćete tako imati e, e, i goste e, iz sveta umetnosti e, odnosno naše istaknute tako dramske e, umetnike. Jeste. посебно e, tu bih Милоша posebno из gospodina Miloša Stankovića iz našeg narodnog i pozorišta. да e, on će da čitan zapravo da govori Njegoševu poeziju na festivalu što će zaista, poznavajući našeg glumca, sa njim sam imao priliku da sarađujem na festivalu, bilo jednom na severu Bačke, 27. aprila, čini mi se da je ovaj bio događaj, gde smo svi ostali i fascinirani njegovim mogućnostima govorenja poezije. Tu bih izdvojio i takođe glumca Miloša Stojanovića Đuraškovića. On je isto i, i, i jedan od, od fenomenalnih e, glumaca e, kamerne scene 024, ne znam da li ste čuli za nju. Jesmo. E, također bih iskoristio priliku da, e, da ovaj naglasim da na kompletno festivalu učestvuje i Subotička muzička škola. E, među koje bih izdvojio e, gospođu Mate Kristinu. Ona je profesor i e, pijanista i e, sopran e, solo pevačicu i jelenu gramaču koji se da ovaj, uveličaju kompletnu scenu. I e takođe imamo čast da vam predstavimo iz muzičke škole e, kvintet harmonikaša. to su zapravo deca u proseku od 9 do 11 godina što će stvarno biti zanimljivo i e, videti tako nešto na e, celoj sceni. E takođe tu su i naši e, da recitatori među koje bih izdvojio e, prijateljicu Lejlu Rustemović, e, Draganu Bašić-Palković, e, Jelenu Nikolić. Oni su e, e, daše recitatorke. A, a ujedno bih dodao da je Jelena Nikolić e, pomagala na pisanju scenarija za ovaj događaj. E sad, kada govorimo o samom festivalu, da kažemo nešto o njegovoj koncepciji. Da li je festival takmičarskog karaktera i, e, e, dakle, sa koliko će se pesama predstaviti svi e, ovi pesnici, kako je prosto to zamišljeno i da li se na njega pesnici pozivaju e, e, ili na koji način je zapravo moglo da se učestvuje na ovom e, festivalu? Čujte, ja sam imao jako veliki e, zadatak pre svega da sve te autore smestim, da kažem, bukvalno u tri sata trajanja programa. Mm -hmm. E, tako da, e, što bismo rekli, ja sam pokušao sa e, književnikom i velikim prijateljem e, Nedeljkom Popadićem da, e, da odredimo selektivno da kažem, najkvalitetniji autore na našoj sceni. I svako od njih, e, festival zapravo nije takmičarskog uh -huh. karaktera, već e, scenskog. I po pozivu se, dakle, učestvuje na njemu, je li tako? jeste, po pozivu. Uh -huh. e, svako od, da kažem, izvođača, uslovno, će da dobije... E, plan programa, scenariju i režiju. Još bih izdvojio da je festival potkrepljen specijalnim efektima pomoću video bima. Takođe ima rasvet u ozvučenje, sve što je potrebno da ima što bi se, što bi se reklo jedan svetski festival. I mogu vam reći da sam radio i jednu malu statistiku, Takav festival u Subotici nije odrežan više od 25 godina. Tako da ćemo mi sad imati veliku čast da, da ga premjerno otvorimo I, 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 i ja ću sa svojim prijateljima i kolegama raditi na tome da, da se otvori jedna tradicija festivala kao što je Vitezov proleće u Beogradu da Vitezov jesen bude u subotici svake godine. I ovaj mislim da je to pored da kažem narodnog pozorišta koje nam fali sada, mislim na zgradu narodnog pozorišta da je zapravo i knjižarni i festival nešto što Subotici fale i što bi Subotica trebala da ima Subotica je ipak kažem kolevka naših velikih autora e i recimo ne znam da li ste znali da je Duško Radović završio osnovnu srednju i gimnaziju u Subotici Recimo, Stefan Rajičković je studirao u Subotici. Danilo Kiš je naš i jedan od, što bi se reklo, svetski priznatih autora. Mi imamo... Subotica je jako bogata književnom scenom, ali je siromašna scenom u fizičkom smislu. Kada govorimo o vašem festivalu, ono što verujem da gledalce zanima i one koji nameravaju da posete vaš festival, da li će se ulaz plaćiti, odnosno da li naplaćujete ulaz? Ne, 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 nikako. To ne, to ne dolazi u obzir. Ulaz za sve ljude e, dobre volje je slobodan. E, još bih dodao da to neće biti festival samo gde će autori da e, govore sopstvenu poeziju. To će biti jedan e, festival na kome ćemo napriti mali osvrt na jugoslovensku poeziju, gde ćemo se vratiti malo u, u, u našu jugoslovensku istoriju i e, govorit ćemo poeziju naših velikana kao što je bio Vladislav Petković Dis, pa e, i Rade Drajinac, Pa zatim Desanka Maksimović e, i e, i mnogi drugi autori i uključujući naravno Mika Antić, on je poznat po njegovom delu v, što je napisao pesmu Vojvodina, pre svega to je nešto e, što ne može da zaobiđe naš festival. Hvala vam, gospodine Krmpotić. Dakle, sutra od 19.00 u Amfiteatru Otvorenog univerziteta Jeste. prvi e, pesnički festival. Nadamo se prvi e, od mnogih koje će nam predstaviti. Hvala vam. I letom. ja se nadam. Hvala vam na pozivu.